i početkom ove nedelje svi pričaju i sve oči su uprte u Novi Sad nakon nesreće koja se dogodila na železničkoj stanici u kojoj je stradalo 14 osoba. Troje povređenih i dalje je u kritičnom stanju. U Novom Sadu je i Dragoslav Gogić. Dragoslave, koje su poslednje informacije? I dalje se, Nikolina, osjeća neka čudna tišina koja traje od petka oko podneva ovde u Novom Sadu. Boli tuga na svakom koraku. Građani svakodnevno i tokom dana i noći polažu cveće, pale sveće i donose igračke ovde blizu železničke stanice u Novom Sadu. Danas je treći dan žalosti. Sve sportske i kulturno-zabavne aktivnosti i programi su otkazani ili su prilagođeni danu žalosti. U nesreći je stradalo 14 osoba, a troje je teško povređenih. Oni su u kritičnom stanju, to nam je potvrdio načelnik urgentnog centra, na veštačkoj su u ventilaciji i nisu u svesnom stanju. Počelo je sahranjivanje žrtava, juče su sahranjene dve osobe koje su stradale u nesreći na železničkoj stanici ovde u Novom Sadu, a za danas su zakazane još tri sahrane. Mi ćemo se sa novim vestima javiti u našim narednim informativnim emisijama. Nikolina. Dragoslave, hvala ti na svim informacijama. I čuli smo trenutnu situaciju u Novom Sadu. U prvim minutima nakon nesreće na železničkoj stanici koja se dogodila u petak, na lice mesta stigle su ekipe hitne pomoći. Kako je izgledalo spasavanje devojke ispod ruševina, priprema za operaciju na licu mesta i intervenciju, razgovaram sa direktorom urgentnog centra Novi Sad, doktorom Draganom Nikolićem. Gospodine Nikoliću, hvala što ste došli. Hvala vam što ste me pozvali. Čuli smo od kolege u kakvom su stanju povređeni. Imate li detaljnije informacije i šta je ono što je sad u toku? Naravno, mi imamo monitoring 24 časa, multidisciplinarni tim stalno je prisutan uz troje povređenih, tako da imamo u realnom vremenu stalnu informaciju o njihovom zdravstvenom stanju. Nažalost, vola bi da kažem da su oni bolje, ali to je teško zdravstveno stanje. Životno su ugroženi, povrede koje su oni dobili su zaista ekstenzivni. Operativni zahvat i dalje lečenje je zaista intenzivno. Želili bi da budu dobro. Pratimo ih, ulažemo sve što znamo, sav ljudski trud, svu želju, svu nadu imamo da će se to dobro završiti. I, kažem, mnogo ljudi je involvirano u to, sve struke. Nadam se nekom dobrom ishodu. Nadamo se da će se oporaviti i to je ono o čemu se razmišlja od petka. Ali u petak se sve nekako jako brzo dogodilo i videli smo i na društvenim mrežama snimak gde i lekari izlaze, ulaze u auto hitne pomoći, dočekuju povređene. Jeste li u prvom trenutku uopšte imali svest o kakvoj nesreći, kakvih razmere reč? Na sreću u organizacijalnom smislu, na nesreću sve što se dešavalo, imali smo od početka jako dobru organizaciju. Imali smo izuzetno dobru koordinaciju sa ljudima koji su bili na terenu, govorim i o medicinskim i nemedicinskim radnicima. Imali smo pravovremenu informaciju šta se dešava na terenu. Imali smo jednu savršenu organizaciju u urgentnom centru koja je prevazilazila samo dobru organizaciju. U jednom trenutku u urgentni centar i došla je reka ljudi, zdravstvenih radnika iz kliničkog centra Vojvodine, koja ništa nije pričala, jednostavno svi smo se dogovarali pogledom, svako ko prođe pored mene, koji sam bio organizator čitavog tog tima, samo me je pogledao ili me je potapšao po ramenu, ja sam znao koga imam na raspolaganju, sve ogroman broj ljudi. Toliki broj ljudi da je moj zamenik u jednom trenutku me je rekao: Dragane, mislim da ima previše ljudi. Ja sam rekao: ne, savršena organizacija, dobra organizacija, od tih ljudi će napraviti pravo stvar, i tako je bilo. Što se tiče naše komunikacije sa ljudima na terenu, isto je bilo jako dobro. U svakom trenutku smo znali šta se dešava, u svakom trenutku smo imali dobru procenu. Iz toga mislim da je ovo troje mladih ljudi koji su povređeni sa tako ozbiljnim i ekstenzivnim povredom i dan danas živo upravo kao rezultat takve jedne
dobre organizacije kao sadejstvo stručnih ljudi, ali ne bih rekao samo tako, rekao bih i kao jednu ljudsku empatiju, kao jedan čin dobročinstva, kao jedan čin ljudskosti. Dakle, svega je tu pomešano i mislim da je rezultat, kažem još jednom, što se ti ljudi živi pored takvih povreda, upravo del onih divnih ljudi koji su bili na železničkoj stanici, govorim o vatrogascima, svim ljudima nemedicinskima, naravno i naših kolega koji su izvanredno radili tamo. Mi smo u jednom trenutku bili prisutni tamo i tako da... I rekli ste da takve povrede niste videli od rata. Upravo tako. U mirnodopskim uslovima takve povrede su vrlo retke, naravno i ima ih. Češće su to ratne povrede. Tako da je... Ali, kažem, mi smo svi profesionalci i uvek smo spremni na najgori scenario da primenimo svo naše znanje da bi ljude spasli. I izvlačenje iz ruševina onih koji su uspešno, koji su preživjeli, zapravo u jednom trenutku trajalo je 4,5 sata. Tu se konsultovalo, donosila se odluka na koji način može da se pristupi, da bude što manje posljedice i da se povređeni izvuku živi, da tako kažem. Učestvovali ste u donošenju te odluke i kako je to izgledalo? Trebalo je i da krenete na teren, možda dobavite operaciju? Upravo u jednom trenutku, u jednom kritičnom trenutku, mi smo dobili informaciju da su ljudi na terenu uspeli da dođu do jedne mlade ženske osobe, ali da ne mogu da izvuku iz ruševine, jer je veliki teret na jednoj od ruku i da ne postoji druga mogućnost nego da na neki način to mi rešimo. I ja sam odmah doneo odluku sa svojim timom da izađemo na teren i da, nažalost, napravimo amputaciju te ruke da bi oslobodili ženu i da bi je premestili kod nas na intenzivnu terapiju i u operacionu salu. Kada sam doneo tu odluku, u sebe sam imao neverovatan tim stručnih ljudi, anestezijologa, svih drugih specijalnosti, tehničara anestezioloških, sve iskusni i kvalitetni ljudi, instrumentarki. Odjednom kada sam se okrenuo iza sebe, sam imao opet tim velikog broja ljudi koji je spreman sa mnom da pođe, ne pitajući šta nas čeka tamo, ne pitajući da li su to rušenje, da li ćemo eventualno ugroziti svoje živote, da li ćemo ugroziti bilo šta drugo. Dogovarali smo se pogledom. Sećam se, u sebe sam imao 3 najiskusnija anestezijologa u kliničkom centru Vojvodine koji su me 2 pitanja pitali. Kako ćemo, ako ne možemo prići ženi, kako ćemo amputirati tu ruku? Ja sam rekao, na bilo koji način, makar u lokalnoj anesteziji. I šta će se desiti ako ne uspemo to da uradimo? Dakle, niko drugo me ništa nije pitao. To je bilo malo reči, puno želje, puno nade, puno volje, puno toga pozitivnog u tako jednom trenutku. Da u jednom trenutku, kažem, opet smo imali, ja sam imao ogroman tim koji je prevazilazio broj ljudi. I opet smo svi krenuli zajedno. Izašli smo na teren i u tom trenutku kada smo bili već na terenu, ti divni ljudi na terenu uspeli su da oslobode tu ruku i mi smo se hitno vratili sa tom pacijentkom i ušli odmah u operacijnu salu. Dakle, jedan neverovatan ljudski entuzijazam, jedan spoj znanja, veštine, kažem, jedne ljudskosti, jedne bliskosti, ne samo stručne, nego... To je nevjerovatno kad razgovarate sa ljudima bez reči. I sve se razumete, i sve znate šta će ko učiniti, i sve ide kako treba. Ja sam mislio da jedna takva organizacija zahteva vojnu disciplinu, da će morati se naređuje, da će morati ne.
Da, desila se suprotna stvar. I upravo u tom trenutku nije bilo mnogo vremena za razmišljanje. Morali ste da donosite prave odluke u pravo vreme. Ali evo, posle nekoliko dana, kakav vam je sada osjećaj o svemu tome što se dogodilo? Jeste negde mogli da i zamislite, imate puno iskustva u operacionoj sali, da tako nešto može se dogoditi? Znate kako, uvek u medicini računate da će se može desiti najgori scenariju, ali ga ne očekujete. I onda kad se desi, onda nije tu problem samo struke. Struka će ići svoje, struka radi. U kliničkom centru imate multidisciplinarni tim koji radi ekselentno. Nego doživljaj svega toga je interesantno. Pitali ste me kad sam došao ovde kako sam. Rekao sam da sam tužen i rekao sam da sam zabrinut. A opet sam pun nade, jer to su divni neki mladi ljudi koji su tamo. Tek sam svestan bio, odnosno svi mi, dan posle, jer u sali vam je stres i možda ne možete da analizirate neke stvari koje ne možete emotivno nekad da doživite neke stvari, ali tek kad smo u jutarnjoj viziti, kad smo išli svi, tek smo onda to doživjeli emotivno jako i mene to drži evo i dan danas. I rekli ste u nekom intervjuu da ono što je vama najteže u ovoj profesiji jeste kada nema izgleda da će neko biti bolje ili da pacijent nema izgleda za oporavak. Šta vam je sada najteže? Najteže nam je upravo to o čemu govorite. Najteže mi kad dobijemo neki nalaz, bilo laboratorijski, bilo klinički, bilo neke imidžing studije snimanja, da nešto nije dobro, da nešto se ne dešava onako kako mi želimo. To mi je najteže. To mi je najteže. Svi mi imamo ogromnu želju i ogromnu nadu da to bude dobro. I želimo da to bude dobro. I onda kad vi dobijete nalaz koji je tako neki koji vas zabrine, naravno da vi ste profesionalci i sprovodite odmah akciju da korigujete to. Ali opet, s druge strane, vi to nekako emotivno doživljavate, jer to je jedan trud koji povrede su jako teške. I znate vi medicinska sva pravila, i znate medicinske procene, i znate prognoze neke iz toga. Ali opet imate neki deo koji nema veze s medicinom, nego ima veze sa ljudskošću, da jednostavno vi ulažete neki trud i neko svoje znanje koje imate, odnosno ceo tim. Ja ne mogu da nabrojim ljudi koji učestvuju u tom, znači ne bi želeo da nekoga ne spomene. Svi imamo želju i svi imamo volju i svi angažujemo sve napore da se to završi na dobar način. I vi i vaše kolege ste 24 sata uz povređene. Šta je u ovom trenutku najvažnije? Najvažnije je da uložimo ono znanje i ono veštinu koju smo čuvali za ovakve stvari. Možda će ružeće zvučati, to je za nas i veliki izazov. Veliki izazov, stručni, da takve ljude spasemo. U normalnim nekim okolnostima, nažalost, prognostički, ti možda ljudi već i sad ne bi bili živi. Međutim, uz ovako jedan trud, uz ovako uloženu veštinu i znanje, očigledno da to ima najviše koristi za te mlade divne ljude i mi smo ponosni na to što možemo da u ovom trenutku učinimo sve da oni jednog dana budu dobri i nadam se ja dobrom ishodu, bez obzira na prognoze, bez obzira na medicinske procene, ja se nadam dobrom ishodu. I tome se svi zaista nadamo i mnoge je ova tragedija koji su kilometrima daleko od Novog Sada u velikoj meri potresla. Otvoren je i Centar za psihološku pomoć i kako vi kao lekar, šta nam kažete? Kako treba da se ponašamo i kako treba postupiti u ovoj situaciji? Ja ću vam ispričati jednu priču, ako hoćete, ako želite da je čujete. Juče sam bio gost na televiziji Vojvodine, pa su me pitali da li su rodbina dobila psihološku pomoć i tako dalje. Ja sam rekao ne. Dobila je odraz ljudskosti prema njima. Mi divni ljudi kod nas u urgentnom centru, to su roditelji jedne od pacijentkinja koji nisu iz Novog Sada, koji ne izlaze iz urgentnog centra. I pre neko veče mene zove glavna sestra i kaže: Dragane, imamo jedan problem. Ja
mislim, medicinski problem. I kaže, otac devojke nije od 24 časa. Ako ste mu spremili nešto, da kaže, jesmo li ne želi da jedu. Ja smo svi sišli dole da s njim razgovaramo, da mu ponudimo to, da učestvujemo u njegovoj patnji. To nam treba. Treba nam uopšte jedne empatije. Treba nam želje za ljudskošću. S jedne strane je profesionalizam, s druge strane je ljudskost. Ono mora biti spojeno na stvari. I svi mi moramo osjetiti empatiju. Svi moramo učestvovati u tome. I mislim, ako to bude tako, onda će i tim ljudima biti lakše i svima bi nama biti lakše. Jednostavno, to je odraz ljudskosti koji mi moramo dati od sebe. Upravo tako i mislim da je ovo zaista dovoljno jaka poruka za kraj našeg razgovora koja je svima, verujem, ostala u ušima. Hvala vam što ste izdvojili vreme, što ste došli u Beograd i podelili se ove informacije i kako je to izgledalo. Hvala vama što nam pomažete.